Maja Marinković se vanredno uključila. Ono što je ispričala milione je šokiralo. Starleta će ovim potezom razvaliti cara. Starleta i reality zvezda Maja Marinković odlučila da se vanredno obrati svojim pratiocima na Instagramu nakon dramatične svađe kroz medije i društvene mreže sa Filipom Carem. Naime, Starleta je na Instagramu objavila status u kome je poručila da više nikom neće davati reklamu preko njenog imena. Može li jedan intervju da prođe bez Maje Marinković? Pa naravno da ne može. Eto koliko ste vi bitni da ne mogu od krpelja da živim. Spopali me ljudi sa svih strana. Bože me sačuvaj, nema više reklama preko mog imena. Žao mi je, čao čao, napisala je Maja na Instagramu.